I čao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip na kanalu. Danas ćemo pričati o tome koji je najbolji restoran u Beogradu, a vjerovatno i šire. I taj restoran je Intergalactic Diner. Hvala vam što ste gledali još jedan klip, nemojte zaboraviti da smešujete taj like, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Goca rekla da je glupo da klip traje 10 sekundi. Pa hajde da odbranim svoju izjavu. Iako je Diner sponsor ovog kanala, bitno je to da znate da sam ja njima prvima pisao, da sam ja htio da sarađujem sa njima prvi i da nikada nisam dobio uputstvo šta da kažem u klipu ili kako da izgleda klip ili bilo šta što se tiče stvaranja klipa, totalno mi veruju i sve što kažem je moje mišljenje. Ali opet to moje mišljenje je subjektivno mišljenje. Pa sam našao neki članak za restorane gdje piše da 10 karakteristika uspješnih restorana. Goca, ajde da mi prevedeš ovo. Ukus hrane. Ukus hrane 10 od 10, da li se slažeš tamo? 11 od 10. Oooo. Ja, znaš šta, kad jedeš u dineru, osjećaš se onako posle kao da si jeo nešto kvalitetno. Kao da si unio u sebe nešto dobro. Super. Kjeru, brat, smiri se. Smiri se, di je? Ponuda pića. Ima sve što ja volim. Ima i jako... 90% stvari nisam ni probao. Ima i alkohol, pića i koktela, i kafa, i sokova, i svega, brate. I ledeni čaj domaći i sve. Dobra usluga, ovo znam i sam da prevedem. Znači ono, što kaže Goca, 11 od 10. Svi mladi rade, tako da svi su ono, super. A? Prijatna atmosfera, jeste, baš prijatno. Ima onako onih restorana, kad odeš pa se osjećaš onako kao da ono, svi su uštogljeni, a ovdje baš nije tako. Drugačiji od drugih? Ćao. Ne, uopšte nije, baš onako isti. Psych bro, znači to je bukvalno najjača stvar ovog restorana, što nigde nećete naći ni blizu sličan restoran. Znako kad ga vidiš iza njih ne vidiš da je drugačiji, ne moraš ni ući, vidiš ga. Pristupačna lokacija. Stvarno jeste, baš smo komentarisali da Diner ima 4 lokala. I pokrivaju ceo Beograd. Pokrivaju ceo grad i sva 4 su na tako dobrom mjestu. No, evo i on se slaže. Da su dobri kuvari. Eksperti. Yes. Ne znam što... Čak prave i slatke stvari, tako da i pite i palačinke i sve. Ako je hrana dobra, znači dobri su i kuvari. Higijena. Higijena i čistoća. Meni su sve... Jest. Sad kako je ova pandemija i sve, znači totalno sve mere su preduzeli. Svuda imate da dezinfikujete sebi sto ruke, šta god hoćete. Veštine menadžmenta, kako su oni organizovani, super. Vidim da rade po smenama. Sad nisam sigurno kolike su im, koliko su im dugačke smene, ali uvijek ima dovoljno osoblja, ono, da niko nikad ne čeka. Kao, generalni vibe, baš onako, nemaš ništa da im zameriš kad odeš. Sve je toliko dobro, nema što onako da se uhvatiš za nešto kao, aaa, čekao sam dugo da ako nešto nema, brat. Znaš šta je fora, mi smo tamo jeli 1000 puta i jeli smo ista jela više puta i svaki put je jela napravljena onako kako treba, nikad ne zbrzaju, nikad nešto ne bude kao ono sloppy. Uvijek bude onako kako treba. Vibe kida. I ja mislim da smo mi tako došli do zaključka da je Diner stvarno najbolji restoran. Međutim, Diner ima 4 restorana i pitanje je koji je restoran od ta 4 najbolji? Počet ćemo sa Dinerom na Vračaru, to je ujedno i najstariji, to jest prvi Diner, to je prvi Diner u kojem sam ja bio još davno i tu je počela cijela priča tog restorana, vlasnik mi je poslao neke slike, pogledajte kako je to preizgledalo. I sada smo stigli, Diner na Vračaru. O, ije, nešto oni imaju. Šta imaju? Crnu rupu. E, tamo nikad nisam sedao. Te smo tu da budemo, međutim ovo je onako baš atmosferično i na kameri, baš ne možda najbolje snimiti, ne malo mračnije. Sijaš. Najs! Jezi smo gori. Gle, ovo je artwork, vred. Kako lijep. Ja sam prvi put iskušao. Čim ti je sedao? Ne, haj napolje, čemu nisi nikad sedao napolje. Ajmo, ajmo. Tu sam prvi put sedao kad sam bio. I sam i sa gotovo. Ajmo napolje. Hvala gospođa. Jedna nikad nisam bio napolje. I ovo je baš dobar. Svaki lokal je u suštini drugačiji. Mislim, svi su isti, kao svi imaju svoju tematiku, ali svaki je drugačiji. To je Mars Attack, to mi je omiljeni. Bukvalno napuniš bateriju. Jako bitna stvar u modernom svijetu da može slika za Instagram. Je li čist sto, je li sve, je li kompozicija dobra? Blitz može. Nemaj se. Sa bolje, ali bolje? Ne, bolje. A, brate, vredilo je namjesto osvjetljenje. Dobra je slika, brate, stvarno priznajem. Ja sam ljudi uzao američke palačinke sa nutelom. Znači, ovo je život. Ovo sad kad pojedem, pravimo pauzu, pola sat samo da dođem sebi. Mi
mislim ne. Da je dobro. Jel dobro? Mislim da jeste. O, dobro izgleda, brate. Na... Ne, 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 ne možeš. Nisam slikala. Ne, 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 uspojit ću, nemoj me smarati. Ne, ne, jedi, vidi, palo je sve. Ne, nema, ne. Znači, moći pojesti sve. Daj mi jednom, da su mi nešto naručili, da ja nisam pojao sve. Moje su pojao svaki put. Jedan mandžibojne mi tvoje. No. Daj to vam. Vidi njega. Ne sam da se sramotim, tu dolazim u dajnjar stalno. Sramotim da ostavim hranu. No. Jednostavno, dan ti se popari kad dođeš u dajnjar, brate. Da. Ne znam kako te ja možda neko shvati ozbiljno s tom majicom. Digimo ni majicu. Sad se vidim chest here. Evo nas ljudi kod hotela Jugoslavije, ne znam koliko se vidi natpis. Tu je diner koji smo najviše puta bili, jer nam je on dosta blizu stana, a iskreno, on mi je jedan od omiljenih. I odmah pobeđuje s time što ima parking, bukvalno pored, znači pogledaj, parking, restoran. Nisam siguran, mislim da je ovo najveći diner, ali ček da pitan Goto što ona misli. Goto, je li ovo najveći diner? Ovo je najveći. Najveći, definitivno, a? Jeste. Nismo 1000% sigurni. Sad ću možda pitat čak i konobar da imam što vam mislite. Ko je najveći dajna? Je li ovo najveći? Veći na onoga vrčara. Skoro ko je duplo veći od svih. Posle, zašto ja hvalim stalno dajner, zašto ja dajner najbolje, ti si buraz, pogledaj ovo. Ovo je nešto najbolje, ovaj dajner je 11 od 10. M zdravo, M ćeš se lijepo najesti. Ovo mi je inače jedan od omiljenih obroka i razmišljam se da ću uskoro snimim klip 10 stvari koje morate pojesti u dajneru pre nego što umrete. Ova će stvar definitivno biti na listi. Ljudi, ovo je toliko dobro. Ja inače ne idem puno povrća, u dajner sve pojedem. Tipice nikad ne idem u ženiku, mama ako gledaš ovaj klip, izvini. Čisto. Izao sam od Jovenčar, jer ova hrana je bukvalno nestala. Ovo ti je lokacija pored Knez Mihajlova, a uvučeno je to Obiliće Venac, to znaju ljudi su iz BG-a. Savršeno, mirno, a u centru grada. Hell yeah, diner. E, u ovom dineru nikad nismo bili, hajde. Ja sam zaboravila. Aj ponovo, jedan cijel meni dinera. E, sam zaboravila. To je Space Madness. Evo, mali Space. A, si zaboravila sve, znaš ono iz prve ubadaš. I to znam gdje. Goca, gdje putujemo? Gle, ono što me je zanimljivo što sam našla. Konforniju, vrat. Ovo je diner nekako najviše instagramičan. Bar uz original, ja sam uzela Space Madness, što mi je koliko će se ugojiti za mjesec na... Ništa. Smašat. I baš su brzo spremili. Parking, ja kažem, 9 od 10, zato što parking ima ovdje 50 metara dalje od nas na 5 spratova onaj parking, jedeš se plaća. Ali bukvalno imaš mjesto, uvijek imaš mjesto, znaš onaj veliki parking. Da, da. I ovako malo je centar, malo tu zna biti gužva što je znam zbog saobraćaja i što ne znam. Ali ovdje, ne, dok dođeš ovdje zna biti gužva, ali ovdje nije gužva. Osim što naravno može se naručuje hrana, to isto bitno se kaže. Ali opet, znate, dobro je doći ovdje, ono iskustvo se jeo. Jako je dobro. Jes, taj ambijent njihov. Možete slikati uz Instagram. Da se ugasiš ako pojedeš. Evo, da se snimamo klip, pokušamo da ugojimo Vesića u dajneru. Aj joj. Ja smršam u dajneru, a Vesić ugoji. Ja mislim da je moguće. Ja mislim da je moguće. Da se Vesić ugoji, ne znam baš. da ja smršam, ne znam baš. Nije moguće. Znači, to je taj parking što Goca spominjala. Evo, dajner je bukvalno tu na ćošku. E, sad ću da zoomiram i da uđu u kadar. Opa. Evo nas ljudi, u dajneru na Banovom brdu. Ovo je meni najljepši restoran od svih. Meni isu samo kopiraš, ja to ste ja rekao. To je moja fora, ja sto prvi teo da kažem. Idem sad unutra se nakrkamo, ja sam glavan, bukvalno od jutra se nisam unio nijednu kaloriju sebe, čuo sam se za ovaj trenutak. Ja ću salatu. Koji obožavam kod dajnjara je što uvijek možemo ići sa trotinetima i uvijek možemo da ih punimo jer ima struje. Mislim da opet.
Au, brate, gledaj salate. Ja sam za Rocket Smash, ovo je jedna od najboljih stvari. Vruće. Ovo inače jeci na omiljeno. Da, jeca, da. On stalo je kad dođe u Big. Jeca samo to jelo u diner. Ko dođe u Big je samo ovo jedan, znači niš drugo. Možda bi čak ono što je najmiljeniju danju. Wow, ozbiljno. Tijet ćemo ubiti. On je sad u žedniku. Ljudi, ja nisam pojao luk jer on imam devojku. Obećam da ćemo se ljubiti, tako da ne smijem sada. A se ja ljudi dobro najednači u suštini, ovde imaju jako dve lepe terase, imate super pogled tu na park. Tako da, kad god dolazimo ovde, mi smo na terasi, međutim danas je toliko vruće, a unutar tako lijepa klima. Ja mislim da je ovo najmirniji diner. No, ja mislim da je ovo novom BJ-u možda mirniji. Znaš, ovde se okruže onako drvećem i okolo. A, jesto da. Zato. Sada kad smo vidjeli sve. Razmišljala sam kao, znaš, imamo 4 restorana, koje je najbolji. Svi su isto dobri, u svim kategorijama. Jedino kao subjektivno, gde se ti osjećaš najbolje. Subjektivno ti je najbitnije. Da. Ajde, krenut ćemo redom. Dajnjar na Vračaru ima najbolju priču. Mislim da je najunikatniji. Sa se onom crnom rupom i sa da. Cijenim dizajnom. Terasa kida, brutalna je. Ja volim taj kraj, Vračar, tako da. Sljedeći je dajnjar u Novom Beogradu. Tamo idemo najčešće. To je najveći dajnjar. I ima brutalnu lokaciju zato što je pored šetalište, pored Dunava, možete se šetiti posle ili pre. On je drugačije drugih jer on je u sklopu hotela. E da, i sam. Onako u hotelu je i onda onako imate skroz drugi vibe. I onako ima parking bukvalno ispred da uđeš onako. Banovo brdo, on je najlepši, brate, ja se oduševila. Kad sam prvi put bili, svaki put se oduševim. Jeste, i meni je najlepši na Banovom brdu. Kao da si na nekom moru. I onda onako sam stoji pored parka i prebrutalno, stvarno je prelep. Terasa gleda bukvalno na parku, ono izlazite na park. Oh my god, hoće da idem tamo sada. Joj, aj, hoće mi ići. Pojedemo hladno. Aj, ja, brate. Trči po parku. Da. I Obiliće venac, to je u centru diner. E, taj mi je onako najpraktičniji. Znači, tu si obavljaš stvari po gradu, idem u diner, kao skloniš se malo iz knjez Mihajlova i uđeš tu. Da, mislim nima najbolju lokaciju jer ono, god si u gradu možeš da skokneš. E da, pet friendly je. To nismo rekli. Jo, da, jako bi. Svaki diner je pet friendly, možete da uneste psa unutra, mislim, ne znam da piše da je pet friend, ali sam viđala da ljudi ono, uvedu psa velikog, malog, bilo kog, na lancu. Mi prije kad nisam imali psa, god si išao dajnjar da mazi tuđe pse, tako da. Znate kako lijepo kad jedete, onako dođem ispod nogu neki kjer, kao njau, mali kjer, mazim te. Očigledno smo skontali da svaki dajnjar ima svoje prednosti. Ako mene pitate u koji dajnjar idete, idite onaj koji vam je najbliži. I omiljeni. Kraj klipa.